napravite pitu za čas posla bez klasičnog razvlačenja testa. Ovo može da napravi svako, a pogledajte koliko je ona mekana. Još je uvek vruća, vidite i sami, pogledajte. Ovo je toliko sočno, fino, mekano. Način na koji se priprema je toliko jednostavan i lak da će svako moći da je pripremi. U jednu ćemo činjenicu najpre da izmrvimo 30 grama svežeg kvasca. Umesto svežeg možete dodati 8 grama suvog kvasca. Jednu kašičicu šećera, jednu kašiku brašna i nalivamo 200 ml mlake vode. Promešamo i sada ostavimo da kvasac nadođe. Nekih 10 minuta. Sam pripremila 800 grama mekog brašna u koje ću dodati jednu supenu kašiku soli, sve premešati, a zatim napraviti jedno manje udubljenje u koje sipam nadošli kvasac, 50 ml ulja i 300 ml vode sobne temperature. Zatim ću sve to dobro da promešam, a kasnije naravno i da umesim testo. Postaću radnu površinu brašnom pa izvaditi testo iz ove posude, a zatim ga i još malo premesiti sa svih strana. Nakon što smo dobili ovako testo, postaćemo još malo radnu površinu brašnom, staviti testo, preko staviti najlon kesu, krpu i ostaviti nekih 10 minuta da odstoji. I evo, nakon nekih 10-15 minuta testo je malo odstojalo, pogledajte koliko je još poraslo. I sada ću ga iseći na 8 delova. Da premesim još jednom, dodat ću malo ovako brašna, a zatim premesiti i kreirati lopticu. Ponavljam postupak sa svakim delom ovako. Radnu površinu pospemo brašnom, a zatim poređamo ove loptice sa strane i prekrijemo ih najlonom. Pa vadimo ovako jednu po jednu odmah i pritiskamo. Uzmemo oklagiju, i malčice istanjimo. Vidite kako to lepo i lako ide. Bitno je samo da pobrašnjavite površinu nakon što stavite razvučenu jufku. Nakon što smo dobili 8 ovako razvučenih jufki, uzet ćemo maslac ili margarin sobne temperature, ulje ili mast sobne temperature. Ovog puta ću da koristim maslac, pošto mi je mast ostala u frižideru pa se onako stegla, nemam vremena da je otapam. I premazat ćemo ovako jufkicu. Toplote prstiju maslac će se otapati i lako ćete namazati, a možete ga inače i skroz otopiti pa ga mazati uz pomoć četkice. Ovako da razvučemo, a zatim da uzmemo drugu jufkicu i da je stavimo preko. Nju za sada nećemo da mažemo, nego ćemo ovako samo malo da je utapkamo i stavljamo opet sa strane na pobrašnjenu radnu površinu. I tako radimo, znači jednu mažemo, a drugu stavljamo preko. Možete ovako malo rukom da razvučete, vidite i sami koliko je testo elastično. Posućemo sa vrlo malo brašna. Preko staviti najlon, preko ćemo da stavimo i krpu, pa da ostavimo da odstoji nekih
pola sata. Oko nekih 30 minuta testo je odstojalo. Skinit ćemo najlon. Ja ću malčice da pomerim ovde ove jufkice kako bih imala više mesta. Pogledajte kako su fine, meke, vazdušaste. Stavljamo tako što ćemo da namažemo sto obilno ovim puterom, odnosno maslacem. Zatim stavljamo sledeću jufku, utapkavamo je prstima i mažemo je takođe sa obe strane. Znači jednu stranu, pazite samo da se ne iscepa, okrenemo na drugu, mažemo i nju, kako bi je što lakše razvukli. Mogu da pričam? Može, stavljamo kese. A mogu da pričam? Da. Ok. To lepo napravim. I razlačimo testo. Ukoliko vam je lakše, možete da koristite ovako nešto i da uz pomoć, recimo ovoga, isto razlačite ako vam je tako lakše. U pitanju je sekač za testo. Odlično je i rukama kada se razlači, ali mogu vam reći da je ovaj način bolji, ravnomerniji i mnogo brže ide i lakše. Potrebno je da nađete samo nešto ovako ravno. Ovo je ono, možda bi neka daska tako mala dobro došla. Kada ste stanjili testo na željenu debljinu, pospite ga sirom. Ja koristim ovaj mrvljeni sir. Možete da urolate celu rolu, a možete i ovako na pola da presečete pitu, a zatim ovako da urolate. Ako je potrebno, ako su vam baš debele ivice, slobodno ovako malo odsecite. Ne mogu da ih razlačim s ove strane jer mi je kraj stola. Vidite kako se lako rola. Nice. Ako je negde puklo, ništa strašno. Isto radimo i sa drugom stranom. Nauljili smo pleh uljem, onako baš fino. Nismo ga štedili. Stavljamo u pleh. Malo ćemo da pritisnemo ovako rukama kako bi se svuda po plehu ove pitice fino popunile. Pa ćemo da ostavimo nekih 20 minuta da odstoje. Za to vreme možemo da uključimo rernu da se greje. Sad je potrebno da napravimo premaz, tako što ćemo da razbijemo jedno celo jaje. Dodamo ravnu kaščicu soli i nalijemo 100 ml jogurta. Pa sve dobro ovako umutimo. Sada ćemo da premažemo lepo ovu pitu. Malo možete da pospete ovako. Preko da se ona dobro natopi. Eto, celu količinu preliva smo sipali i dobro premazali kore. Stavljamo u rernu i pečemo na 200 stepeni nekih 25 do 30 minuta, a najbolje je da pratite. Pitu sam pekla nekih 30 minuta i mogu vam reći da toliko predivno miriše, pogledajte kako izgleda. Sada je potrebno da, dok je još uvek vruća, čim je izvedite iz rerne, premažete onim puterom i dalje sobne temperature, nemojte ga vraćati u frižider, premažete pitu pa ostavite malčice da odstoji pre nego što je isečete.
Pa dragi moji, meni je drago što ste ostali uz mene do kraja i pogledali ovaj video. Hvala vam puno na tome. Ukoliko još uvijek niste, zapratite kanal i obavezno podelite ovaj video sa svojim prijateljima. Biće mi drago da čujem vaše komentare kako vam se dopada, a pogotovo kada isprobate ovu savršeno meku. Pogledajte pitu. San snova. Ćao! Koliko lepa!